ima par sitnih bandara blizu obale, ali krupni mislim da su na 20 metara od obale, na dubini oko 5 metara, 6 metara, možda čak nisu ni na samom dnu, nego su na par metara iznad dna u nekoj slobodnoj vodi. Palo je na dno, idemo. Prva riba za danas, na Spearhead 60S. Daleko od obale uzeo, pustio sam da propadne na dno. Da ćemo šta je, bandar. Čak nije ni loš. Šest i po grama varlica tonuća. Ghost minnow dekor. Posle zabačaja pustim da padne na dno. Ovde ima dubine oko 7-8 metara možda. Duva vetar, ali nije preterano jak. Palo je na dno. I lagano, istim tempom twitchujem. Malo pre sam takođe imao udarac, ali sam promašio. Nisam znao šta je, verovatno isto bandar. Konstantno motam i konstantno twitchujem. Znači non stop motam. I ne prestajem sa radom vrha štapa. Na taj način wobbler ide s leve na desnu stranu. Normalno kad bih ovo radio sporije, varlica bi išla bliže dnu. A u suprotnom ide bliže površini. Da ja odavljam ga. Kolika smučina. Snimi ga celo. To... Ovaj nije loš, možda. Mada nije ni čudovište. Mislim da je bolji. Isto sitan. Mora baš duboko da se spusti. Spearhead 60. Šta? Dalje, nije blizu. Na 20-25 metra od obale. Sitan. Uf, spade, nije. A? Izdriblo se na površini, mislim da je spao. Nisi imao više otpor. Wow.
Isto Spearhead 60. Evo još jedan, isto Spearhead 80. Nije loš. Aaaa, fin. Baš fin. Možda. Možda mislim da je fin. Izađe na površinu. Nije, nema šansa, ovo je bander. Aaaa, ovo je fin. Lulululululul. Eee, dobar bander. O, baš dobar bandar. Spearhead 60, 6,5 grama. Tu su. O, lepa riba, jako lepa riba. O, evo ga. Ovo nije veliki, ali nije ni zao. Op, Spearhead 60 ponovo. Jakše meš, Pepsi Max. Odvali. Kove, on, ja jednog jedu. Dođi stani između nas, sve ovako pravo. Pa znam, dođi. Dođi. Ide onaj sprud. Dođi. Nemaš glavinjaru, to ti je. Ja s glavinjaru, a? Uvijek bacam vodu. Pa nisi siguran. Možda jeste jer ne osjećam dosta daleko i duboko. Jeste, tu je nešto. Pa ne bi ti toliko varalica samo napela šta. Pa... Možda sam i zakačio nešto, ko zna sad će mi. A, riba, vidi što je fina. To je Spearhead 70. Jel ti je 70? Valjda je dosta potonulo, ajde imamo. Ima ti pričaš u kameru? Ne bre, evo ga. Darko, care! Bravo! Da nam bi te varali. Dobro sam ga upecao. Kako su ti dobre te vane? Wow, ludilo, vidi koliki je! It's a monster! Smuđ, a? Oje, smuđ u obliku banđa... Ti šta pričaš bre, lupaj te kontre! Čaparapa. O, tako je. U, nije loš. Nije to riba, to je bander. Yeah! Riba! It's fucking awesome, dude! Dobro, hvala, kurcu, dan, bez velike. Tu bio onaj da viš tu bio veći, duplo veći. I batio ga u vodu, a? Skroz. Sve.